Iako Ambrozija još uvek nije u stanju cvetanja, radnici javnih preduzeća Komunalac i Direkcije za izgradnju opštine Inđija su u obavezi da lociraju taj korov kako bi na vreme sprečili neprijatne posledice za građane, naročito za one koji su alergični. U čitav posao uključeni su inspektori odeljenja za inspekcijske poslove. Prema rečima tehničkog direktora Inđijskog Komunalca Stevana Jakobe, na sve zahteve građana upućene kol centru odmah se reaguje. Svi zahtevi koji su prosleđeni Komunalcu, oni su realizovani. Znači, na sve zahteve se momentalno reaguje. Tako da trenutno još ono nije počelo cvetati, znači da još je to u nekoj početnoj fazi. U akciji suzbijanja ambrozije očekujemo pomoć građana, jer je svima u interesu da taj korov bude uništen, kaže Stevan Jakoba. Saradnja se nastavlja, građani mogu da informišu ili komunalnu inspekciju ili putem sistema 48 ili direktno Komunalac da se vidi na kojoj su to površine ili u čijem su vlasništvu kako bi se rešio taj problem.